stoje ispred pušione, ali ok. Vidiš sad garniture prazne, svi puše. Kao bomba je odjeknula kroz čita Balkan poruka Anđinog brata. Ljudi su čitali, svi portali su prenosili, čak i neke televizije, ono što je poručio njen brat njoj. Naravno da nije to razlog da ona bilo koga ostavi ako ona voli tu osobu, ali su govorili, Anđela je na kraju, njena majka je postavila snimak pre što se desilo to što se dešavalo, gde ona rekla, ma znaš šta, jel mi se za njih, meni si ti bitna. Znate koje reč? Da. Da. Bojana je prvi put plakala, ja mislim. Jesi prvi put plakala ove sezone, osim kad si pričala? Nije rekla tako, odmah ću da te demantujem, Milane. Rekla je, boli me kuraz ljude u kući. Nije rekla za roditelje, tako odmah ću te demantujem. Ne, ne, kad si ti rekla da ne možeš da se... Kad si počela da plačeš, kad je ona rekla... Kad je ono divljala, znaš, kad si čudo šta se ponašaš ovako šta ti je, ne prepoznajem te. Ne, ona je rekla, ma znaš šta, briga me za sve njih, meni se samo bita ti. Ne, u kući ove ljude rekla. Pa nije od ukućena stigla poruka od brata? Ne, ne, generalno sam rečala. Ajde, Anđela, morate, ustani, skini naočare. Da li je moguće da cela kuća, a boga mi dobar deo nacije, priča da tebe ni malo poruka nije dotakla? Da li je bitno uopšte, da li je tvoj brat, koliko tvoj brat ima godina? 14. brat. Ja sam 14. već pisao sastave za kutiju Bonda. Ja jebodom. Ok. Pisao sam sastave srpskog jezika za kutiju Bonda, cijelom komšiluku. Kutiju Bonda, pušio sam, pisao sastave, jer sam u tome bio dobar. Zar je bitno da li je tvoj brat napisao ili majka ili otac? Jasno ti je kakva je situacija. Dobro, ja, Milane, da se ti boriš cijelu noć za Bojanu, da je povratiš, koja je onako pokazala, mogu vam reći, i ljudskost nije tela vama za stolom, pokazala je to, gde to bili smo, Trema, ja mislim, ne mogu se sjetiti, pokazala, žena plakala, kaže, ona je shvatila poentu cele priče. Tebi je samo bilo bitno da te ona ne ostane. Ne, nije mi to, Mila, ne slušaj me. I da tvoja majka, ona stalno, pa to moja mama. Znači, tvoja porodica nije bitna ni mama. Naravno da mi je bitna, Milane, o čemu mi pričamo, naravno da mi je bitna, ali ja sam rekla, da, jednostavno, da sam se ja ovu osobu zaljubila, da ja imam emocije prema njoj. I sad, da meni neko kaže, e, ne možeš ti da budeš na njom, ja ću sebe da se odreknem. Znaš, ako meni moji roditelji kažu, ne možeš ti da budeš sa njom. I sad, ja idem protiv svojih emocija u tom trenutku, razumeš, i da mene to guši, da mene to stiska, zato što sam se ja samo zaljubila u žensku osobu. Čekaj, jedini problem što ja volim žensku osobu. To je jedini problem. Sad čekajte, ljudi. Znači, jedini je problem što sam ja zaljubljena u isti pol. Ja ove ljude ne diram. Ja s ovim ljudima nemam nikakav... Pusti ljudi, pričamo o tvoje porodice. Sad čekaj, Milane, samo dođem na poent. Ja s ovim ljudima nemam nikakav konflikt. Apsolutno, nikoga ne diram, ni u čije teme se ne mešam, zabolim iskreno za to. Šta je meni, šta je u mom srcu, to jedino ja znam. I da je mene pogodilo to i da... A kad si pokazala to te pogodilo? Ja i te kako, Milane, ja to pokazujem, ali ja ne mogu, Bojan, ni pričam... Sećiš ti kako si pokazivala roditeljima kad došli, ti i mama ste pričala identično, imate isti glas, što je zanimljivo. I obe ste, vi niste reči izgovorile, vi ste drhtale, plakale tu. Kao jedna osoba ste bila. Šta se desilo da ti više... Ja sam i dalje... Ja i dalje moju majku volim najviše na svetu. Ja to nisam osporila na jednom trenutku. Ja nju i dalje najviše volim na cijelom svetu, Milane. To je moja majka, ona je mene rodila, naravno da je volim. Ona je boginja, ona je... Zar je bitno da li je napisao tvoj brat od 14 godina u poruku ili da je majka, eto kako ste vi rekli, ja znam ko je napisao. Pa nije to bitno, nije to uopšte bitno. Ja samo hoću da kažem njima da, ja se njima izvinjavam ovim putem i javno, i izvinjavam se šta god sam pričala, šta god sam uradila. Ali ja ne mogu... Oni kažu da ne smije iz kuće da izaću ljudi. Majka tvoja ne dolazi na posao više, ne radi uopšte taj posao više. Idu u televizije, tamo snimaju je, imaju radnici koji rade. Kažu da nije bila mesec dana na posao uopšte. Da li si svesna da postoji drugi način da se obratiš porodici, da postoji drugi način da dokažeš da si ti zaljubljena nego to ponašanje tvoje koje je bilo ono veče? Ja sam sedeo u kući skamenjen. Ona trun empatije nije pokazala. Bojana kaže, slušao sam i Bojanu, da ona zna da njoj nije dobro podno toga, ali ti to ne pokazuješ. Tebi je bitna samo Bojana. Nije, Milane. Milane, naravno mi je bitna i porodica. Bojana te ostavlja u tom trenutku i kaže, evo ja neću biti više s tobom. Ja vidim u čemu se ovde radi. Znači, ona je
Je li moguće da je Bojana svesnija od tebe? Milane, ja sam svesna isto. Ja sam isto svesna, ali čekaj, ja trebam da idem sada, ne znam, protiv svojih osjećanja, protiv svega. Čekaj, ja sam jedino srećan sa njom ovde. Razumeš, Milane? Ovde. Pa ovde i generalno sam srećan s njom. Otkud ja znam da ću biti s njom napolju? Otkud ja znam to? Mi ako budemo zajedno, naravno ću biti srećan s njom i napolju. Ja sam srećan generalno s njom. Razumeš, Milane? Znači, mene niko ne zanima ovde. Ja sam sa njom srećna. Ja ako nisam pored nje, ja sam nesrećna. Nesrećna sam. Ali ne mogu ja sad protiv svojih emocija, protiv svega da ja sve to ugasim. Ja razumem da je njima teško. Ja razumem da oni ne mogu da se izbore sa... Razumem da se ne mogu da se izbore sa svim tom što sam ja sa ženom. Ali mislim da je jedini problem tu što sam ja sa ženom u vezi. Ali evo, ja se njima izvinjavam i evo, bukvalno ih molim na neki način da jednostavno, eto, prihvate to što sam odlučio, to što sam. Evo, koliko godina ja vodim reality. Ne znam, Milane, bio sam učesnik prve sezone, znate svi, 2017. Da, i da nikad poruka nije specifično. Najbolje sad mi prenosimo vama svima poruke, šta su rekli, matori, tata, pa to bi bilo svašta ovde, šta je bilo ranije. Na portalu je sve zabeleženo. To sam sad naveo tebe kao primer. Ovo je specifično jer je to toliko žižuja interesovanje izazvalo u javnosti da to nije normalno. Tebe to nije zanimalo. Ti si se samo borila, ona ti kaže da li si svesna, ostavljam te, ajde, neću da budem s tobom. Ti kažeš ne, mene to ne zanima, mene zanimaš samo ti. A ne zanimaju me ovi ljudi što će oni da kažu. Ma koji ljudi pričate, ona ti pričala o porodici. Ja sam rekla da ću da rešim sa njima kad budem izašla napolje. Brat je rekao da nikad više ne želi da čestitaš rođendan njemu. Jesi čula ti tu rečenicu? Da, jesam, čula sam. Da, čula sam. Ali ja ću popričati s njima napolju, Milane. Ja ću s njima rešiti to napolju. Ja ću sigurno rešavati s ovim ljudima u kući moj porodični odnos, čoveče Boži. Ne moraš ti sa njima ništa da rešavati. Stvarno ne želim i da pričam bilo šta. I ako ja ne pokazujem neku empatiju ovde, i ako ja ustanem na pitanjima novinara, i ako ja kažem, i ako ustanem ovde, i ako se ja borim sa nečim, meni je sve, meni dolazi sa leve strane ovde nešto, pa sa desne mi ih dobacuju. Ja više, Milane, ne znam kuću, razumeš? E, ali ja ostajem stabilno u nekim trenucima, razumeš? U nekim situacijama. Ja razumem da je njima teško. Ja razumem sve to i da se oni, da ne mogu da se pomire. Žena, razumela ti se porodice, da si normalna. Ti si imala seks u sve te noći. Ne, ne. Znam da je mala sredina. Ja znam sve to. Ja sve to razumem. Da to ne mogu da prihvate taj neki odnos. Ali, ja... Kakav odnos, uopšte nije problem? Problem odnos ovdje. Problem je porodica tvoja, šta ti rekla, nepoštovanje tebe prema tvoje porodice, si retardirana. Bojana je veću empatiju pokazala ovdje nego ti. Evo ja ti se. Bojana je ovdje se borila s vama i s Mićom. Slušao sam ja nju, bila je odvratna jer je branila tebe. Po svaku cenu. I tu je delovao da ona nema empatiju isto kao ni ti. Međutim, kada je izašla napolje, ispod treba pokazala da te kako ima empatiju. Pa naravno da ima. Ti samo njoj gledaš u oči. Pa šta te da joj ostaviš? Šta da radim? Ti si počela da mafijaš. Ti si počela da pričaš kao nikad do sad. A šta da radim, Milane? Treba da joj ostavim, šta? Ti si rekla njoj, šta ti plačeš? Ne razumem. P1. Govorila je da je ona P... Ajde, nek neko kaže. Vi. Da, Bojani. Kaži, Bojana, kako ti meni to obraćaš? Ti si krenula Bojanu da napadaš što Bojana plače. Je li tako? Ajde, reci, evo, ja ne... Nije što ona plače, plakala sam i ja sa njom u tom trenutku, Milane. Zato što te ona ostavlja. Ne, plakala sam generalno zbog cijele situacije, Milane. Zbog svega što mi se nakupilo. Pa ne mogu ni ja više da trpim sve ovo, čoveče. Pa pukni mi ja, Milane. Zbog svega sam plakala. Zbog nje, zbog porodice, zbog svega, Milane. Pa pukni mi ja, ne mogu, ali neću ovdje da pucam. Ne želim ovdje da puknem. Neću, Milane, razumeš? Ali ja njima kažem, evo javno, i obraćam im se i sve to. Ja razumem da je teško, ja razumem da sve to da prihvatiš. Još sam ja tu radila u javnosti. Ja sve to razumem, Milane. Ja njih znam, to je mala sredina i tekako Aranđelova. Razumeš, svako gleda. Razumeš, niko je ne gleda svoje posle. Ja sve to razumem. Ali hoću ja njima da kažem, da jednostavno, ja sam njihova sam. Dete sam im. Pa jebe u mater, pa razumeš, nisam ubila nikog, čoveče. Pa ja mislim da njima gore nego da si nikog ubila. Naš, eto, ne znam. Način na koji ti pričaš, mislim da ih je više dotuklo njeno ponašanje nakon čestitke, nakon poruke od brata, nego išta do sad što je bilo. Oni su totalno, tvoje ponašanje, ti sebe da vidiš, mislim da svako je to mogo da vidi, da ti komentari na...
To su hiljade komentara. Gde je rasla ova devojka? Da li ona u porodici živela ikada? Dovode u pitanje to. Ti si neko ko nije pokazao empatiju prema bratu od 14 godina. Koji ti i da ti nije on napisao, i da je majka, ti ne znaš čiji rukopis uopšte. Šta ako ti kažem da je brat u rukopis? Dobro. Pa šta dobro? Reka si nije on sigurno, to ti je prvo bilo bitno. Da je to pisala majka. Pa ima svega, razumeš, znači svega u toj poroci. I njegovo mišljenje i moje majke mišljenje. Ja sve to razumem, ali... Milane, ja... Ja prosto ne znam više šta da kažem, da ne znam. Ja prosto ne znam, razumeš? Jer ja nekoliko puta, i kad sam god ulazila u neke veze i šta god, razumeš? Ja sam njih uvek i slušala i šta da radim i kako, razumeš? Ja sam imala ono i određene, kad treba da dođem kući, razumeš? U Sutomoru nisi. Da si dolazi ka Stela. Pa dobro. U slučaju znam tog vlasnika apartmana tamo. Ja kažem, da... Uopšte, ne, sad si Milane, što me, stvarno nije, znači... Pa dobro, kažeš da si bila pod kontrolom, pa nisi baš. A dobro, puštali su me, naravno da jesu, ali imala sam, razumeš, dok nisam bila ono punoletna, dok kada dođem i šta da radim, mislim, ja... Te stvari sam stvarno i poštovala i sve to, razumeš, Milane? Ja čak mom ocu nisam smjela da kažem da pušim cigare. Cigare? Da! Znači, nikad nisam smjela to da kažem, tati. Ja pred njim nisam da zapalim cigaru. Pa dobro, i nemoj... Razumeš, ja sam... Milane, ja sam stvarno imala to poštovanje. Ja pred mojim dan danas. Ja, Milane, ja nisam naučena da psujem. Ja nisam naučena da vređam. Ja... Vokabular... Ovde sam počela, razumeš, kako mi ovi ljudi ovde... Izmislila si lekove za ovu... Kako mi... Samo Milane... Da, ne, rekla je, ustala, ima snimak kad je pitala... Kad si ti ustala i rekla, što si rekao, ona kaže, nisam rekla. A nije što pričam o tome. A si rekla, a to nije istina. Istina je. Okej, dobro, nije bitno, ajde. Ja kažem... To je sad nebitna stvar. Bitna je ova. Ja sam rekla da ovde, kako mi ljudi govore i šta mi pričaju, razumeš, ja sam tako poslala prema njima, jer sam videla da su oni ološi i ti ne možeš ljudima da objasniš nikakvu drugu reč, osim... Tiše! Puši k... Niko te nije vređao, nemoj da izmišljaš dete Božije bre. Je, mate, razumeš ili nešto tako, razumeš? I ja ne mogu te neke stvari, onda sam ja tako počela da pričam i s njima. Ako ti uzmeš ovog protivnika, jedno ću ja tako tebi. Razumeš? Ali nikad nisam naučena, nikad nisam bila u toj situaciji, ja se dovedem. Ja imam tri najbolje drugarice s polja. Ja se više družim sa muškim društvom nego što se družim sa ženskim. Isto. I ovaj, i generalno... Uvijek sam bila taj, razumeš, ono, i brat i Jack, i uvijek i da ostavim šta god. Ja uvijek, ja plaćam sve svoje. Isto. I njima. Mislim, ja sam takva, moj otac naučio, generalno, razumeš, da budem poštena, da nikada ne zavisim od muškaraca, da uvijek ja plaćam. I uvijek ja plaćam. Stvarno me to ne zanima, jer nisam materijalista, nisam... Hajde da se vratimo na poruku od brata. Matora, hoću tebe da prvo dignem, jer da ne dignem ljude... koji su, slušao sam vas sve na intervjuima, to je tema o kojoj